Beograd. 14. februar, nekoliko minuta posle ponoći. Kandidati liste Šta radite bre, Marko Bastać, nastavljaju borbu sa divnim taksistima. Dobro veče, građani Beograda, imamo još jednu situaciju, nelegalne vožnje u gradu Beogradu. Kao što vidite, na dnu Skadarlije potpuno neometano stoji još jedno divlje vozilo taksi prevoznika privatne firme koji ima tablice VR umesto TX, što jasno pokazuje da komunalne službe i policija ne rade svoj posao na pravi način. Molim? Čemu je problem? Što, čemu je problem? Što slikaš? Što, kamo imamo pravo slikam? Šta je bilo? Šta? Šta imaš pravo? Dođi vamo. Taksista pokušava da otme kameru. Šta imaš pravo? Dođi vamo. Znaš ko sam ja? Nakon toga pozvali smo policiju. Šta radite bre? 6 i tačka.